Radio Plus. Otvoreni radio za Pirot. Otvoreni grad. Dragi slušalci, dobar dan. Dragi gledalci našeg portala, dobar dan i vama, s obzirom da će ova emisija, ovaj razgovor ići direktno preko našeg streaminga, tako da svi oni koji žele da prate ovaj razgovor uživo mogu da koriste naš portal i da na takav način proprate ovu emisiju koja će biti veoma interesantna, s obzirom na to da se radi o gostima koji će vam kazati dosta toga veoma značajnog kada je u pitanju romska populacija, ali ja bih rekao u širem smislu o jednom problemu koji je ne samo srpski, već globalno širi svetski. Meni je drago da mogu da pozdravim Radmilu Nešić, nevladine organizacije Trnipe. Ovaj radio sa Radmilom Nešić sarađuje od prvog dana. Radmila je svoju organizaciju nešto kasnije osnovala, ali je poodavno veoma aktivna u brojnim, da tako kažem, segmentima društva i uz Radova Naskovića ja nju vidim kao ženu koja je dosta učinila na promenu svesti, pre svega Roma. Radmila, dobar dan ili dobro jutro? Dobar dan. Dobar dan, rano smo ustali. I želim da se zahvalim na takvim lepim rečima, hvala. Pa dobro, hoćemo na ti ili na vi? Pa ajde na ti, s obzirom da se znamo. Dakle, ti znaš da ja uvek želim da govorim istinu, prema tome ovde ništa nisam rekao što nije tačno. 8 godina postoji ovaj radio, pitao sam tvoju čerku Silviju. Silvija, dobro jutro ili dobar dan za tebe? Dobro jutro. Dobro jutro, da. Ona je već četvrtu godinu u radiju, sad si na koje godine? U muzičkoj školi. Četvrta godina završavam sledeće nedelje. Četvrta, znači da si kao učenica osnovne škole kada si izlazila, da. Počela ovde. Dobro. Ajmo, Radmila, najprej o tome. Odavno si u akciji, da tako kažem, i tvoj cilj je da, evo dva primjera imamo ovde, ove dve devojčice su malo stidljive, ali će tokom emisije, pretpostavljam, se opustiti, da ćemo lepo da pričamo mnogo čemu, a osnovni razlog za ovaj razgovor i ovu emisiju je projekat koji si ti zajedno sa tvojom ekipom uradila. Dobro jutro. Dobro jutro. Tako, brate, da te čujem, kako se zoveš? Ja sam Marija Sanović. Marija Sanović, znaš ono, ja sam Marija Sanović, učenica tog i tog razreda. Učenica koje? Drugog razreda srednje stručne škole. Tako, super, dobro. Da. A ti? Ja sam Barbara Drumišević, učenica osmog razreda. Osnovne škole? 8. septembar. Dobri ste đaci. Silvije, dobro sarađujete? Naravno, kako ne. Dobro, Radmila, gde su ovde muškarčina? Kažu da se oni više stide od devojaka, je li to tačno? Mi muškarci smo nekako stidljiviji od dva žena, ne znam gde je taj gen zaluto, ali čini mi se da je tako. Pa izgleda da je tako, evo. Jedan dokaz i prikazalo se to i u praksi. Devojčice su nekako aktivnije, smelije. Dečaci su tu su organizacije pozadi. Znači, tu su terenci i tako. Dobre. Od kada postoji Trnipe? 2010. Već? Kad je Silvija krenula, onda je energija stigla kod majka. Pa jeste, ja sam uglavnom do tad radila u nekim političkim strankama, u drugim organizacijama, dok jednostavno nisam odlučila da osnovim to udruženje, jer sam imala jednu viziju, videla sam da postoji kapacitet, resurs što se tiče naših mladih Roma u Pirotu, i onda sam želila da u to uložim, da se oni integrišu i nadam se da ima rezultate. Jer ti godi kad kažem da si naslednica Radovana Askovića i njegovog dela? Pa naravno, Radovan je dosta učinio za Pirot, za integraciju Roma, za obrazovanje, tako da jedan rezultat je da nemamo nijednog romskog učenika van školskog sistema. Postoji deca koja odu sad van zemlje, ali se vraćaju opet u školski sistem, tako da to je jedan rezultat njegova i eto, ovo deca su rezultat njegovog rada. Silvija, na primjer, je pohađala taj predškolski program u
Kicpra Lipeu. Eto, danas je Silvija vršnjačka edukatorka, trenerica i ja. Pa Silvija je čudo, ona na zvezda, kako što kaže. Još... Svira odlično, peva ili pevaš? Ne peo. A? Samo sviraš. Ja uvijek kažem da je to primjer i dokaz njegovog rada. Znači, to što se uložilo u obrazovanje... Radovan je posejao, on je posejao sve te klice i sad to ide sve bolje. Naravno. Da, i ja moram se pohvalim, imamo izuzetnu saradnju sa Nacionalnim savjetom, bila si ti prisutna na onoj svečanosti. Nacionalni savjet Roma dobio je visoko priznanje u našoj akciji. Sa brojnim ljudima tamo sarađujemo. Ivana i ja smo radili jednu svečanost koja je bila fenomenalna, ministri, ambasadori i tako dalje i tako dalje, tako da veoma je značajno i oni poštuju. Vlada Vasić je dobio priznanje za odnos opštine prema romskoj populaciji. Pirot u mnogim stvarima kada su u pitanju Romi. Meni je krivo što to razdvajam, ali nažalost tako, ja ne pravim razliku ko je ko u celoj stvari, ali Pirot je napredao što se toga tiče. Evo, dala si jedan samo primjer kada su u pitanju đaci. Zdravstvena zaštita, mi smo do sada uradili 10 projekata, dosta toga i zajedno s tobom, sa tvojom nevladinom organizacijom. Silvija je mnoge emisije i projekte realizovala ovde zajedno sa Žikicom. Dakle, mediji imaju značajnu ulogu, ali neko treba da pokrene te mlade ljude pre svega. I kada mladi ljudi krenu da razmišljaju drugačije, onda mame i tate, bake i deke će morati za njima. Jeste to tako razumeli? Jeste, tako je. Ajde, Silviju neću, jer ono je primjer vam primjera. Kad ste vi, kako ste razumeli, ne znam ko vas je uveo u sve ovo, da li Silvija, da li Radmila, u kom trenutku ste razumeli, pa ovo je interesantno, ajmo da se polako menjamo, ajmo da budemo drugačiji, zašto mi ne bi bili kao svi drugi? Kako si razmišljala ti o tome i kad si prelomila da osim škole, brige o školi, počne da radiš na sebi na još jedan način? Pa, u tome je uvela Radmila, ali... Je li ona teta Radmila za vas ili seka Radmila? Šta je? Ili majka Radmila? Teta Radmila. Teta Radmila. Pa ne znam, shvatila sam koliko je interesantno, a pored toga što je interesantno, dosta je korisno. I bilo mi je zanimljivo da mogu ja nešto da naučim pa da svoje znanje prenesem drugima. Bravo, odličan pet. Ajde tebi da čujem. Kad si ti, ona nije rekla, ti nisi rekla kada. Bila si 6., 7., 8. razred. 8. razred. Jer Silvija te zvala ili teta Radmila? Teta Radmila. A tebe Silvija ili teta Radmila? Teta Radmila. Teta Radmila. Bravo, teta Radmila. Pa zato što teta Radmila u Pirotu, Silvija je u Nišu, pa iz tog razloga. A, to je to. Silvija je Pirotčanka, pa ne koristi telefon. Kad si počela i što je to prvo što si sarađivala, radila, na kom projektu, u kojim akcijama? Prošle godine, baš na ovom projektu, i tada sam shvatila u stvari da je to veoma korisno i da mogu da prenesem znanje i drugima, a i sebe da uputim. Da širiš svoje vidike. Dobro, kad razgovarate, sad ima različitih primjera, ima ih i ovde, ima ih i među drugim ljudima. Šta kažu, recimo, neki koje nisu razumene? Ma, sad ću ja to, ma jok, ma nemam ja vremena za to. Ma jok, to mene ne interesuje. Ja ću. Kako su reagovanja? Evo, to je to što Silvija radi, vršnjačka edukacija. Kako rego, slobodno, ovo nije prozivanje, nije za ocenu, šalio sam se. Kako ko? Uglavnom... Jel ima sve više pozitivnih primjera? Prosto očekujemo od vas da to kažete. Da, uglavnom svi su shvatili problem i nema baš toliko nezainteresovanih i to da kažu, mene to ne interesuje u tom smislu. Uglavnom svi odslušaju, pa sad... Ova tema zbog koje smo se okupili je dosta teška. Ja hoću prvo da govorimo o ovim običnim, laganijim stvarima, da bi na neki način ne samo da se opustile, već i da i taj deo nekako približimo našim slušalcima. Mi smo radili, Silvija to zna, radili smo i zdravstvenu zaštitu i radili smo obrazovanje i tako dalje. U kojoj meri se menja svest kod vaših vršnjaka i starijih da treba čuvati zdravlje, da od malena treba brinuti o higijeni?
da je neophodno da se ide kod lekara, da je neophodno da se upiše škola, da je neophodno da se pišu domaći zadaci, da je neophodno da se uredno ode u školu. Je to teško? Kako se to probije? Ajde ti s istorijom, nemoj da ćutiš. Pa nije teško, ali potrebno je razgovarati s ljudima. Ko je tu, izvini, ko je tu sad na neki način neka, Silvija, ti možda pomogneš malo. Radmila, od tebe ne očekujem taj odgovor. Ko je tu neka brana? Stariji, mame, tate, bake, deke koji su konzervativni pa bi želeli da se i dalje živi nekako drugačije, a vi ovako mladi, lepi, urođeni, doterani, čisti, pametni, hoćete napred. Ko tu zaustavlja te vaše puteve? Pa ne znam, ja ipak mislim da su stariji, jer to je neko vreme kako su oni možda navikli da žive, pa, ali to je kod nas. I ste udarila pesnicu mu stoji, rekla, sejte, slušajte vi mene. A jesam, neki put. Jes. Slušajte vi mene. Ti mama, ti tata, ti bako, deko, od sutra da. Hoću to, to i to. To je jako bitno. Hm? Jeste. Ajde ti, sad ja kao prozijem. Ajde sad ti. Gde si ti osjetila da je neko recimo, e, ajde, pusti sad, Barbara, nemoj to. Ajmo nešto drugo. Kod, u porodici, kod komšija, sad svaka porodica živi na svoj način, u zavisnosti od uslova. Tata radi u Tigru, pa može, ne radi nigde, ide sakuplja sekundarne sirovine ili ne radi ništa. Sve zavisi naravno i od toga, od uslova, od financija. Je li tako? Neću ja da odgovaram na to, pričajte vi. Naravno, da zavisi od tome, ali... Ko recimo oko tebe, gde si videla da neko ne prihvata to što si ti lepo obučena, što imaš jedan normalan, kvalitetan odnos prema životu? Pa mislim da svi prihvataju. Jel prihvataju svi? U porodici tvoje? Da. To je dobar primjer. Silvija, generalno mi sad daj tu ocenu, pa, o čemu smo pričali. Mislim da ta patrijarhalnost koja je zastupljena ne samo kod Roma, nego uopšte na celom Balkanu je presudna, zašto još uvek nije podignuta i sama svest. I ne samo kod Roma, kažem, nego generalno na tom celom Balkanu. Evo, sad smo se svi podigli humano, stavimo da pomažemo. Da. A do pred 10 dana smo vadili oči jednim drugima. Je, tako je. Da. To samo dokazuje koliko smo u stvari i patrijarhalan narod. Uh-huh. Ali mislim da se već svest podigla samim tim što skoro svaka kuća ima internet i što većina baka sada zna i da koristi i kompjuter i Facebook i sve. Tako da vide šta se dešava, gledaju televizor pa onda kažu gledaj ova što ima lepu haljinu, uzmi i ti sine kupi. Tako. Bravo. Tako da mislim da su trenutno stvari pod kontrolom i da je sad zvanično 21. vek. To je kad govorimo o Pirotu. Ti živiš da, u Nišu. Možda uporediš neke stvari. Opet zavisi od naselja u kome žive Romi. Nisam ja baš toliko upućena, ali čini mi se da tu ima... Jesmo bolje od njih? Kaži da smo bolje. Jesmo. Radmila, posle Radova Nasković, mada on i dalje radi, sad ima i taj resurs centar i ovo radi takođe, ali u toj tvojoj borbi da se menja svest, gde je bilo lakše raditi, sa ovim mladim ljudima ili sa, mislim, pitam, pretpostavljam odgovor, ili sa starijima? Pa sa mlađima je lakše. Lakše je, stariji su opet, oni imaju svoje neko izgrađeno konzervativni neki izgrađeni stav. Uglavnom, bilo koje aktivnosti da se rade, stariji uvek gledaju to materijalno, dok deca su tu koja shvataju način našeg rada, da li su to radionice, da li su seminari, da li su tribine, da mi kroz te aktivnosti osnažujemo, podižemo njihovu svest i one izlaze sa jednom informacijom više sa tog nekog našeg događaja. Sad opet zavisi od svakog deteta i od porodice. Znači, da. Postoji i ta materijalna. To je svuda, da ne povlačimo linije, da. Ali, znači, opet zavisi i od deteta, koliko je uporno, koliko je aktivno, koliko želi da se takmiči, koliko ima taj takmičarski duh, koliko želi da bude kao, na primjer, ova, ona. Da. I... Dobro si rekla, ipak i u osnovi svega jeste svest, ali i materijalna situacija.
Barbara, njeni roditelji su omogućili da ima ovako modernu majicu. Naravno, nekome to nisu, ne mogu da omoguće. Da, tako da, ili da možda kupe lekove, ili da imaju socijalno, ili da imaju sve što je potrebno za školu i tako dalje. Se tu popravlja, mislim da će to biti veoma značajno za dalje, taj deo da Romi, dobro i Srbije, sveukupno u teškoj materijalnoj situaciji, ima dosta ljudi koji ne rade, ali mnogo više u procentima ima Roma koji evo sad traže različite mogućnosti sekundarne sirovine. Ima dosta Roma što je dobro kod nas u Pirotu da rade u Tigru, što ja mislim da je velika snaga. Da, jeste. Jel' tako? Jeste. Da, uglavnom, znači, i porodice koji čiji su članovi radnici Tigra možda su, onako kažem, malo bolje finansijski osnaženi i mogu da pruže neku vrstu pomoći svojoj deci pri obrazovanju. Imamo, na primjer, par situacija i meni je stvarno žao da su se neki studenti vratili iz Niša zato što roditelji jednostavno nisu mogli da školuju svoje decu. Znači, imam primjer dece koji su prilikom upisa mi smo radili pomoć afirmativnih bodova, iako stipendija. Jednostavno su se deca vratila i roditelji su, i to su jednohraniteljske porodice, to su samohrane majke koje su imale samo taj i tu jednu pomoć, socijalnu i dečji dodatak i onda još jedno dete, tako da je, eto, to žalosno što su to deca ostalo. Da li su, sad ja pitanje za vas dve, da li su vaši vršnjaci razumeli da ako učimo, ako smo ozbiljni, onda ćemo završimo školu, onda ćemo nastavimo kao Silvija ili kao neko drugi, treći. Ja sam sreo sad u Beogradu kada sam bio Rome koji su doktori nauka, profesori i tako dalje, zašto ne bi bili. Ali je veoma značajno da razumeju da je neophodno da idu u školu. Naravno, razumeju. Sve više njih razume. Yes. Jer ima i drugih nacionalnosti da beže, da neće i tako dalje, da su problemi. Ali mene interesuje da li se povećao taj procenat. Radmila je rekla da više nemate, da nema... Nema osipanja. Ko nije obuhvaćen školom. Ja čak mislim da je sad svest to da više nije ono da završim osnovnu školu pa da se udam, nego sad je da se završi srednja škola, to je sad zakon. Uh-huh. Mislim, najmanja moguća završena škola je završenja. Inače, te UDE kreću ponekad i u 13-14 godina. Pa, postoji i taj problem. Sada... Ti slučajevi, eto, jedan rađenje od problema dece, koji... Rađenje novih socijalnih slučajeva. Jesi tu menja svesti oko toga? To su teška pitanja za menja vas. Menja se, ali i dalje da se radi. Eto, mi imamo u planu jednu aktivnost i to je zacrtano i lokalnom akcijnom planom i strategijom za žene da je ovo osipanje u školi baš kod UDE devojaka i jedna od aktivnosti na koje bi trebalo da se radi jeste podizanje svesti kod dece i kod roditelja. Da se završi škola, da se traži posao, da. Onda ajde da razmišljamo da li će da se uda naša ćerka ili neće. To je baš široka tema koja je treba. Dobro, mi bi ovako mogli do preko sutra pričamo, ajmo da se okrenemo sada onome što je najaktuelnije. Radmila Ternipe je konkurisalo i dobilo projekat, ja ću te zamoliti da zaokružimo priču. Gde ste dobili projekat, u kakvom se projektu radi, osnovne stvari, pa će onda edukatorka da nastavi dalje, a njih dve koje su kontaktirale sa onima kojima je to namenjeno, pretpostavljam da su izvukle određena iskustva. Tema je užasno teška. Evo samo naslov, šlagvort ti dajem, a ti nastavi. U Srbiji 65 žrtava trgovine ljudima samo za prvih 6 meseci. To je tema. Da, trgovine ljudima, teška tema. Eto, mi smo se javili na konkurs Kancelarije za ljudska i manjinska prava i odobren je projekat Mlade Romkinje u borbi protiv trgovine ljudima. Na našu veliku sreću mi smo prošle godine u okviru projekta Zaustavimo trgovine ljudima koje je realizovala naša partnerska organizacija Žena Juga, mi smo dobili jedan vršnjački tim koji je malo proširen sastav. Ovde su sad danas tri edukatorke
Nismo imali mesta za više, inače zanimljivi više. Da, u okviru tog projekta su bile ovo edukovane 10 devojaka, 6 iz Pirota i 4 iz Bele Palanke. Naše 4 devojčice, danas je jedna bolesna, nije došla, 4 devojčice su ostale aktivne u tome. I onda smo mi prepoznali da je potrebno da malo tu informaciju proširimo dalje, da podignemo svest kod ljudi, jer uopšte sam pojam trgovine ljudima se ne prepoznaje. Mnoge situacije se ne prepoznaju kao oblik trgovine ljudima. Mi smo smatrali da je vršnička edukacija najbolji način da se ta znanja prenesu, tako da je projekat osmišljen, evo, mi smo danas na kraju tog projekta, nakon 4 meseci. Projekat je obuhvatio 5 grada Južne Srbije, Pirot, Surdulicu, Vranje, Leskovac i Bujanovac. I zamišljeno je da u svim tim gradovima da se oforme timovi od 10 vršnjačkih edukatorki, mladih Romkinja, koji će biti spona između svojih vršnjaka, sugrađana i relevantnih institucija kao što su Otina, Astra, koje rade konkretno na pitanju borbe protiv trgovine ljudima i koji su direktan partner ovo državi što se tiče rešavanja tog problema. Tako da, eto, na kraju projekta imamo rezultate. U svim gradovima su oformljeni timovi. Znači, održali su se treninzi gde su naše devojčice edukatorke radile seminar sa tim devojčicama iz ostala 4 grada. Nakon toga, taj novooformljeni tim je imao zadatak da odradi radionicu sa još 20 devojaka iz svog rada, da održi predavanje sa 20 Romkinja, da održe uličnu akciju u podelu flajera, gde je flajer ima sadržaj uopšte o trgovini ljudima, o zaštiti, ko su trgovci, ko su žrtve, podaci, potrebni brojevi, telefoni, kontakti. I flajer je urađen dvojezično i na srpskom i na romskom jeziku. Kažem vam, projekat je na kraju, formljena su 5 tima u sva 5 grada, negdje imamo i više od 10 edukatorke, imamo negdje gdje su se i dečaci priključili, tako da smo sve ispunili očekivane rezultate, imamo održanih 5 treninga sa po, znači sad imamo već više oko 52-3 edukatorke i tu 2-3 edukatora. Onda imamo oko 100, više od 100 romskih devojčica koje su prošle radionice, više od 100 starih žena koje su prošle predavanje, ali imamo i nešto i više od očekivanog rezultata. Radionicu, tu istu radionicu su održale i naše edukatorke u srednjoj stručnoj školi, Marija i Stefane, u svojoj školi su održali taj isti seminar gde je bila poseta iz Bugarske, ili tako, Marija? Prekogranična saradnja, da. Tako da smo eto ponosni i na to. Znači, još 30 korisnika našeg projekta. Takođe, naš kolega Žikica Asković, on je bio jedan od novinara i učesnika na projektu i samim tim, pored, je prošao i obuku za edukaciju. Tako da je i on održao radionicu u Nišu sa korisnicima organizacije u kojoj je tamo angažovan. To je 6. grad, možemo da ga... Pa možemo da kažemo i tu je sada obuhvaćena LGBT populacija. Tako da, kažem, imamo više od očekivanog rezultata projekat. E sad, ja ću dati, ti si Rado pomenula Astru. Astra je objavila informaciju za prošlu godinu da se u Srbiji, evo pogledajte na laptopu, identifikovane 90, a ti Silvija postao da razigraš s obzirom da si ti objašnjavala projekat i imala materiju u sebi, 92 žrtve trgovine ljudima, od kojih su skoro polovina bili maloletnici, rečeno je tad i tad i tako dalje, ovo je važno. Prema podacima Astra, u 17 slučajeva žrtve su identifikovane pre nego što je njihovo iskorišćavanje počelo. Dok se u ostalim slučajima radilo o seksualnoj eksploataciji 41%, radnoj eksploataciji 29%, prinudi na prosjačenje, ja sam slušao jedno tvoje predavanje, baš si o svemu tome pričala, prinudi na prosjačenje 14%, prinudnom braku
i toga ima. Da. 13% prinudi na vršenje krivičnih dela, čak i to 3%. Ajde sad, to, ti si svuda u svim gradovima dala, da tako kažem, tu matriju, suštinu trgovine ljudima, pa ćete zamoliti da daš sve te detalje koji su jezivi, zabrinjavajući, kad čovjek to čuje, ti si imala i video, mi ćemo to staviti na naš portal, i video prezentaciju koja je strašna. Pa ovo su malte nezvanični podaci, a nezvanični podaci su verovatno, ako ne i četvorocifre, neki da. Brojevi. I ja na svakoj radionici spomenem, što je na mene ostavilo veliki utisak predavačica iz Astre, da ljudi stalno mogu da se prodaju, iznova i iznova i iznova. Recimo, nije to kao sa drogom, što kažem da je droga jedan od drugih velikih problema. Droga se proda i nestane, a ljudi nikad ne, non stop se prodaju i sam taj, da kažem, vlasnik tih ljudi uvek ima zaradu od tog jednog čoveka kojeg je možda platio 400 evra, on zaradi 80, 5, duplo više. E sad, izvini, u tvojoj analizi, kako to izgleda sve? Tu su napadnuti romska deca, ali su napadnuta i deca svih mogućih populacija. Kako to izgleda? Gde oni, neki kradu tu decu, neki, nažalost, roditelji nemaju dovoljno svesti, pa zbog 400 evra će dati svoje dete koje ima 5 godina. Pretpostavljam da ima takvih primjera. Ispričaj to. Tako, ima različitih slučajeva, ali kažem, kao što na svakoj radionici napomenemo, žrtva može da bude svako, ali baš svako, kao i sam trgovac. E sada, ta svest... Tu se služe prevarama, sigurno. Tako je. Često ljudi imaju predrasudu da je u stvari otmica jedan od najvećih uzročnika same trgovine, što i baš ne ide u korist trgovcu. Jeste, postoji tih otmica, ali to treba da bude toliko dobro organizovano na nekom većem mestu da niko ne vidi, i onda ako bi neko video da je neko nekog ukrao, da kažem, stavio u neka kola, onda to ne bi išlo u korist samom tom trgovcu. Tako da, najbolji način... Kako ih namamljuju one? Na razne načine, ali to su najčešće neki oglasi koji se lepe po gradu, okačuju na internet, oglasi za lak posao, ne mora čak ni lak, neka čak i težak, nekad ponude veću sumu novca, nekad manju, a ljudi samo teže za što boljim životom, da što bolje obezbede svoju budućnost, da kažem. Možda bi, Silvija, bilo dobro da kažeš koji su tu oblici trgovine, pa da to bude jasnije, zato što su to vrbovanja različita. Samo pre toga, starosna granica ne postoji. Odnosno, šta je najčešće? Od koje do koje godine? Nasloni se više na romsku populaciju, jer da njima skrenemo pažnju. Od koje? Čak i malu decu, od 3, 4, 5 godina. Ja znam da su jedno vreme vodili u Italiju. Opet kažem, starosne granice nema, svako može da postane žrtva, ali evo ja ću da iznesem svoje mišljenje, to uopšte ništa nije zvanično. Da, ti si imala analize, gledala, čitala. Tako da, kod nas Roma su ti ugovoreni brakovi nešto što je strašno i što i dalje traje, tako da mislim da tu stradaju dosta mladih devojaka, ali naravno tu su i momci uključeni samim tim što se brak ugovori. A kako se to ugovori? Pa ovako, samim tim kada se deca rode, komšije ili roditelji kažu da moja ćerka kad poraste i tvoj sin kad poraste, oni će u određeno njihovo zrelo doba da se uzbu. I samim tim ta deca uopšte ne odlučuju o tome da li će se devojka udati za tog momka ili momak oženiti za tu devojku. Da li ga voli, da li ga voli. To je sasvim nebitno. I ljudi misle da to nije zločin, to jeste zločin i kažnjava se. Možda kod nas u Srbiji još uvek, da kažem, negde tolerišu to policajci, ali verujte mi, na zapadu i svugde u svetu to se i tekako kažnjava. Ajde, direktno te pitam, ili ima toga kod nas? Pa ja nisam sigurna, ali čini mi se da i ako ima, da je to u veoma, veoma malim procentima. Dobro, da ne strepimo brzo to. Idemo dalje. Mislim da su prinudna prosjačenja kod nas u romskoj populaciji zastupljene. I opet ljudi ne shvataju da to jeste zločin. Kad ovo kažeš kod nas, mislimo na Srbiju. Dobro, mislimo na Srbiju. Pirot ne, generalno Pirot ne, ali Srbija da.
opet kažem, ja živim u Nišu. Eno ih po Beogradu na trotoarima ima ih, da. Tako je, prose dosta. Ja imam jednog svog miljenika u Nišu, kome uvek priđem i pitam ga, kažem, gde ti je mama? Prvo ga pitam to, zato što znam da ako mu je majka negde u blizini, da on neće ni da pojede ono što ću ja da mu dam, nego će njoj da odnese. Mm-hmm. Što znači da roditelji, ne mora da znači da su to roditelji, mogu da budu i bake, deke ili sestre ili braće ili totalno neki nepoznati drugi ljudi koji tu decu teraju da za njih rade. I ta deca nemaju ništa od toga, ne mora da budu, opet kažem, ni deca, mogu da budu to i starije osobe, ali one su naterane da prose za neku drugu osobu. I samim tim, opet kažem, ne dobiju ni hranu, ni novac, ni ništa od toga što su oni prosili, već predaju toj osobi to. Ali vidjeli smo slike, majke sede na terazijama, malo dete, i onda je tu još veći problem, kad ostave samo dete, onda ajde, ali tu faktički roditelji iznose dete na tržište. Sad tu ona razlika postoji kad je za sebe ili kad je za nekog drugog. To mi je objasnio. Problem je u tome što ako ta žena želi da sama za sebe zarađuje i ako je niko ne tera na to, onda to sasvim njen stav i to nije, znači... Nikakav, a moguće da je neko poslao tu ženu da radi za neko. Da, ako je tu ženu poslao neko sa nekim detetom koje možda nije čak ni njeno, nego je kupljeno, bukvalno kupljeno, onda to jeste trgovina ljudima. Strašne scene postoje, dete bez ruke, dete bez noge, zloupotrebljavaju sve to, to je skrnavljenje strašno. Mi smo imali slučaj u kome je majka prodala svoju ćerku za 300 evra i bok cigareta. Kasnije je ta ćerka prodata nekom drugom dileru za još neke pare, pa je taj opet prodao, to ono što sam rekla na početku, ljudi se iznova mogu prodavati. I gde je završiti? Na svu sreću... Se zna po istraživanjima sreću, u nekim zemljama? Ova devojka je na svu sreću spašena igrom slučaja. Od strane samog klijenta, ona je bila žrtva prostitucije i jedan klijent je izrazio želju da joj pomogne. Nelegalno je prevao preko granice, odveo do policije i ona se prijavila. I vratila. Ali većina žrtava, kažem većina, ne doživi da ponovo izađe na slobodu. To smo vidjeli, dakle, seksualna eksploatacija, zatim prosjačenje, prinuda za brak, prinuda za krivična dela. Pa to je opet isto, znači ako neko nekog natera da uradi neko krivično delo kao što je pljačka, ubistvo, čak može da se desi, ne znam, obijanje neke kuće zarad bilo čega, to je opet trgovina ljudima, ali ako on to samovoljno želi, ako sam hoće da ukrade nešto za sebe ili čak za tog čoveka, onda to nije trgovina ljudima. E sad ću vas da pitam, vi ste razgovarali i u Pirotu, i u Surdulici, Vranju, u Leskovcu. E sad kad deca sede i slušaju vas, šta vas pitaju, da li vam veruju, na koji način razumeju, da li su otišla posle toga kući, da li su razgovarala sljedeći put kada se sa njima vidite, da li vidite u njihovim očima da su razumeli to, da li strepe, da li su došli u situaciju da oni baš budu žrtve trgovine. Kakva su vam iskustva tu? Da li ste imali tu povratnu neku reakciju? Vi pričate, a oni vas upijaju sve što pričate i razumeju. Kako se utisci? To je jako bitno. Na početku baš to je rezultat, tako, Radmila, projekta faktički. Evo sad ćete spričati baš tog svakog treninga i stvarno je u svakom gradu tako bilo. Evo, to me interesuje. Na početku baš kad dođu, nima ono. Kako izgleda to sve? Čisto onako da nas odslušaju i da odu. Ništa, niti im je zanimljivo nešto, onda kako vreme omiče. Onda... Vi imate, izvini, imate nekoliko kako tih... Kako mi dublje, da, sve dublje kako i dublje ulazimo u temu. Problem i u temu, onda oni shvataju koliko je to veliki problem i počinje sve više i više da ih interesuje, počinju da nas slušaju, da nas pitaju. Koliko to vremena treba i koje su to starosne dobi tada? Je li ima ciljnu grupu projekat ili, ja prošli put kad sam bio, video sam i osmogodišnja deca, tu negde 5, 6, 7, 8, ali je bilo i tvojih vršnjaka, srednjoškolaca. Pa uglavnom je, znači, od 13 godina do... Projekat je zamislio tu znači, to su te ovo devojčice, vršnjačke edukatorke koji su u osnovnim i srednjim školama gde sad mogu da prenesu svoje znanja i u školi. Dobro, kako to izgleda? Odete u drugi grad, najavite, oni dođu. E sad, kako je situacija tu oko
dolazaka, jer to teško ide. Ko više dolazi, devojčice, muškarci, pa prvi put došli pet, pa vi kažete ja ovo će pukna ovde, nećemo moći ništa da uradimo. Jeste uporni da ih okupite više, pretpostavljam da tamo ima nekih, da tamo postoje Radmile Nešić i Radovan Jasković pa, i Silvije Nešić. Da, uglavnom je, znači, u svakom gradu je bila zadužena koordinatorka, koordinator za taj projekat, znači lokalni koordinator koji su imali obavezu da okupe. Da. Dobro, prvi čas prođe teško. Posle toga? Pa posle toga, kako počinju malo da se opuštaju, prestaje onaj stid, onaj strah, vide da ih ne gušimo ničem, nego samo želimo nešto da im objasnimo, da prenesemo svoje znanje njima. Kako ste, šta ste zapamtili najviše od tih pitanja, njihovih dilema? Ovo su neke tabu teme za njih. Te, ne znam, seksualno zlostavljanje, ne znam, prosjačenje, ne znam, iskorišćavanje za krivično delo i tako dalje. Šta je njih najviše zabrinjavalo i šta si u njihovim očima videla da su počeli da razumeju? Pa, najviše ih je zabrinjavalo to što na koji način one mogu da uđu u taj lanac i kako da se izvuku. To ih je, bar po meni, najviše zanimalo i to su najviše i pitale i bile zemlje. I sad, u jednom trenutku, posle prvog, drugog ili trećeg časa, ovo sad, ko će neka kaže, jeste primećivali da su oni bliže vama, da hoće, pretpostavljam, onda posle časa vas ponešto i pitaju, postajete prijatelji, bliski, veruju vam? Da. Hmm? Da. Veoma smo se bližile sa svim devojkama. To je jako bitno, kad se bliže čovjek, on ti više veruje. Pre svega drago. Zato što baš kad smo došli do onih delova koji su, da kažem, emotivni, one su nam u potpunosti verovale. Recimo, ajde primjer. Imamo tu igricu u kojoj pričamo baš o toj žrtvi koju sam malo pre napomenula i ona ima jednu strašno potresnu priču koju bi jedna od nas četiri njima pročitala i nije uopšte njima lako. Posle toga neke od devojaka su čak plakale, pričale su sa nama sasvim, sasvim otvoreno. To je ta priča ove devojci. Tako da, je. Da, kroz tu priču se sve vidi kompletan... Cijela linija, kako je to bilo, da. Cijela linija i sve ono što smo mi kroz prezentaciju htjeli da kažemo. I koji trgovac je način verbovanja, i onda koje su posledice žrtve trgovine. I u kojim uslovima živi sama žrtva, da. Kako se ophodi prema njoj trgovac. Dakle, u toj priči se bukvalno vidi sve i mislim da je pun pogodet što smo tu priču baš na samom kraju stavili, jer stekli smo, opet kažem, to njihovo poverenje i drago mi je što su dobro reagovale na samu igricu i na samu prezentaciju koju smo se mi trudile da pripremimo, jer to onda ukazuje samo na naš uspeh. Koje su još, ima tu dosta primjera, šta ih još interesovalo, to seksualno zlostavljanje, pretpostavljam da su devojčice reagovale da pitaju, pa onda evo, to navođenje na krivična dela, pretpostavljam da to više se ticalo muškaraca. Kako je tu kontakt bio? Pa, mnogo ih je interesovala i prinudna prostitucija. I taj deo, da. Da, jer je taj deo baš dosta zanimljiv. I onda shvate, u stvari nisu ni znale da postoji granice između prinudne prostitucije i samovoljne. Samovoljna je kada, objasnili smo im da je samovoljna kada možeš u svakom trenutku da prestaneš, da je to tvoja volja, da radiš za sebe i nikome ne daješ novca. A onda smo im pričale i o prinudnom prosijačenju, to ih isto dosta interesovalo. A mi smo se trudile da kroz samu prezentaciju ubacimo više nekako tu žensku stranu, tu prostituciju. Tu prostituciju. Ali uopšte nismo pravile razliku sada između muškaraca i žena. Navele smo im i muške primere gde su muškarci u mnogo gorim uslovima kada su izloženi radnoj eksploataciji. I pričali smo o primerima u Azerbejdžanu gde su i naši Srbi bili u tom nekom, da kažem, radnom logoru gde nisu imali ništa da jedu. Neki su se jedva izvukli. Jedva su se izvukli i mislim da je dobro što smo im napomenuli taj primer da ne bi imale samo u glavu tu prostituciju, jer obično kada se spomene trgovina ljudima, ljudi samo misle na tu prinudnu prostituciju. Da. Evo šta me još interesuje, vam se neko od njih, neću kažem da li žensko ili muško, otvorio na kraju i rekao, jao, ja sam bila na korak, jao, jeste, mene su,
Je bilo nekih sudbina u smislu otvaranja? O nekim primjerima. O primjerima jesu, ali ovako, baš da se njima desilo. Onako da se neko došao sa strane i otvorio, mene su zvali, vodili, hteli i tako dalje. Srećom nije bilo tako. Sebi nisu su pričali o primjerima, evo, možda se one sećaju, mislim, Vranje, koje sve. Da. Pričali su o primjerima nekih drugarica, nekih komšika, to se sećam da... I onda su prepoznale faktički taj slučaj da je to oblik trgovine. Znači, u tom momentu... Meni je drago bilo, u Vranju smo otišli potpuno onako uplašeni, jer znamo da je Vranje jedna patrijarhalna sredina, da. Znamo da su tabu tema tamo bilo kakve priče o ovome. Devojke su potpuno otvoreno pričale sa nama, ja sam bila oduševljena tom grupom, stvarno, one su nam pričale o tim primjerima. I uvidjele su da, pošto kod njih ima tih ugovorenih brakova, da to jeste zločin. Da, razumijem. Evo šta ova prostitucija, prinudna i samovolja, kako oni gledaju na to? Jer nije, jedno i drugo nije u suštini dobro. Pristanak na seks iz ljubavi je jedino normalan. Sve ostalo, ili ako devojka nema drugi način da se izdržava, nažalost čitamo da, ajde, neću joj nabrajam ko sve po Beogradu po splavovima cene 200-300 evra, gledamo ih na televiziji, manekenke, pevačice i tako dalje, pa to rade, ali su razumeli da suštinski jedno i drugo nije dobro. Kako je tu reagovanje? Ajde, njih dve, Silvija, nekako izgleda da im je neprijatno pričaju tam. Kakav je proizvod tih priča bio kod njih? Ja to neću nikada upati, to je jedno i drugo loše, ili... Kakve su reagovanja? Tu opet zavisi od osobe do osobe. Kako teško se otvarale kad je ta... Da, kako shvataju tu samovoljnu prostituciju, jer neko to sasvim odobrava, a neko ne. Ali sam vid trgovine ljudima kao prostituciju nisu odobravale, većina njih saosećale su sa žrtvama. To mi interesuje, da li su povukle liniju, tako ovo je. Ja hoću samo, ili ovo su me prinudili i odeli. Neke su osuđivale te žene koje samovoljno rade, neke nisu. Opet kažem, to zavisi od same osobe, ne možemo sad mi nekome da nametnemo naše mišljenje. Ali u suštini shvatile su da je prinudna prostitucija u stvari taj vid. Još neki detalji iz ovog projekta. Ja sam ovdje pomenuo ove procente za neka. Šta je još tu što nismo pomenuli, a što ste o čemu ste pričali? Ja mislim da je ovo, da smo izostavili ono što je bio cilj projekta, informisanje. Evo, mi to radimo sad. Informisanje i ovo, jeste poruka bila da se te devojke informišu i da informišu ostale. A način vrbovanja i preko interneta i fejsa i ta zaštita, kako da se zaštite od trgovca. Možda o tome nešto da pričaju. Mm-hmm. Znači o tome šta... Ajde, kako... dajte taj deo projekta. Kad mi stignemo do tog posljednjeg dela, mi se vratimo na slajd do kome imamo kako trgovac dolazi do žrtve. I sve ono što je bilo, a to je bilo putem oglasa, interneta, medije ili nekih samih oglasa, prijava za posao, mi im kažemo. Pre svega se dobro informišite, obavestite neku vama bitnu osobu, tako da hoćete to da uradite. Proverite instituciju u kojoj se prijavljujete, na neki način pokušajte da proverite osobu, raspitajte se malo kod ljudi koje poznajete u osobu kod koje se prijavljujete. Ja mislim da Barbara to može da kaže oko zaštite kod se putuje negde. Ajde da, Barbara. Najpre da moramo da držimo svoje dokumenta, pasoš, lična karta kod sebe, da ne dajemo nikom sem pograničnoj policiji i da obavezno imamo kopiju pasoša i lične karte kod kuće nekom roditeljima ili nekom vernom prijatelju koji je to za nas. Jer to je za njih. Da, i bitno je da bilo ko ne pristane da ode van zemlje ako ne dobije pre svega u Srbiji radnu dozvolu. Jer neće se desiti da ako ode u inostranstvo naknadno dobije. Znači, sama dozvola za rad se dobija prvo u Srbiji pa se onda putuje. Da. E sad jedan detalj. Mi smo dogovarali, Radmila i ja, da danas ovdje bude i predstavnik policijske uprave. Međutim, portparol je, mi smo se obratili pismeno, portparol se obratio ministarstvu i oni su, to je bilo pre nekoliko dana dok je trajala
ova varedna situacija. Oni su nam odgovorili da do daljeg ne mogu da odobre učešće inspektora koji se bavi ovim, ali ćemo mi u nekoj prilici nešto kasnije to obavezno uraditi da o tome popričamo. A ja ću vas sad pitati, uloga države u svemu ovome, šta ste vi kroz ovaj projekat istražujući razumeli da je značajno? Odakle sve? I škola, porodica dobro, centar socijalni rad, policija i tako dalje. Ko tu ima sve u tom lancu veoma značajno mesto? Ja sugestivno pitam otprilike to, je li tako? Mislim, ovo kažem, opet je ovo moje mišljenje, da su te same nevladine organizacije da veoma bitne, jer ljudi njima veruju. Veruju da organizacije ih neće izdati, da tu nema mita i korupcije, zato što organizacije to radi iz strasti, zato što vole, zato što žele da pomognu ljudima, ili ne znam, zato što vole da igraju folklor, ili ne znam šta već te organizacije rade. Mislim da su one veoma bitne. Policijska uprava kao policijska uprava, opet kažem, tu možda ima i nekih mita i korupcija, ali najbolji način da se izađe iz lanca je preko tih policijskih akcija, kada sama država bukvalno spašava te žrtve. Projekat ulazi u to, u neke rezultate da je policija uspevala da rešava... Podaci Astre nam govore, mi nismo da, konkretno, to. Ali podaci Astre nam govore da je uz pomoć tih policijskih akcija najviše žrtva ispašena. Da, država tu ima ozbiljan pristup. Dobro, sad da pitam tebe, prošli ste 5 gradova. Silvija je rekla da je oduševljena kako je reagovalo Vranje. Po tome ćemo na neki način razumjeti i dok je stigla svest. Gde ovde bili ste i tu, ja sam pristao kada ste imali ovde, gde su reagovali najbolji, gde su mladi ljudi razumeli koliko je ovo velika pošast, koliko je ovo veliki problem? Ne iz nekih drugih razloga da sad kažemo Pirot je bio najbolji ili ovaj bio najbolji, nego čisto jako značajno, jer treba raditi sa mladim ljudima, treba im objašnjavati, treba ovo raditi, treba uključivati medije, treba poštovati trud nevladinih organizacija, vas mladih ljudi, vi imate još neke sad u sistemu, imate u obrazovanju svoje ljude, imate u zdravstvu svoje ljude koji su uključeni. Dakle, jedan širok napad, ali gde ste vi videli da je to nekako ipak najtemeljnije bilo? Mogu se ja složiti sa Silvijom da nam je Vranje bila najbolja. Najbolja grupa nam je bila u Vranju. I također naše devojčice su bile super. Bile su najupoznatije. Uh-huh. Najbolje su reagovale. Znali su skoro sve. Bile su baš dobro upoznate. Dobro, Radmila, šta sledi sad po završetku svega ovoga? Evo, mi smo ovde napravili, elaborirali sve ovo. Vi ćete, pretpostavljam, napraviti jednu analizu. Šta sledi? Pa tako je to, na kraju projekta. Šaljete kancelariji? Šaljamo kancelariji izveštaj sa jednom porukom da postoji zainteresovanost među romskom populacijom, znači da postoje resursi, kapaciteti, da mladi treba da se motivišu, da im je potrebno više saznanja, više informacija koje mogu da prenose dalje, i da ćemo mi ovaj projekat pokušati da realizujemo i u ostalim gradovima, s obzirom da, eto, Ternip je možda jedno od manjih broja organizacija koje se bave ovom problematikom, tako da ćemo pokušati da takve timove oformimo i u ostalim gradovima, da budu spona između institucije, između korisnika. Mi ćemo tu da koordiniramo sa tim timovima, da im stalno pružamo informaciju o svim dešavanjima, informacije od strane organizacije Tine, Astre, od strane države, šta god se dešava, a da su oni tu da mogu da nam se obrate u svakom slučaju ako prepoznaju neki vid, neki problem, neki oblik trgovine ljudima, da stojimo tu romskoj zajednici na raspolaganju što se tiče tog problema. Eto, ovo je bio naš zajednički pokušaj da napravimo taj analitični pogled na sve ono što su saznanja, mada smo možda rekli 20 ili 30% toga. Mi ćemo sve to staviti, Silvija će nam dati da postavimo na portal i kompletnu onu prezentaciju.
time smo zaokružili ovaj deo, je sad van ovog dela. Hvala vam za učešće u emisiji. Hvala na pozivu. Da, vidjet ćemo se. Ovaj radio je kod Ministarstva kulture dobio još jedan projekat koji ćemo raditi naravno zajedno sa vama, što će biti veoma značajno za dalju edukaciju, promenu svesti romske populacije, pre svega vas mladih ljudi. Time smo ovo završili, ovo je van emisije. Silvija, imam informaciju da si nedavno bila u Evropi. Tako je. Bila sam na evropskom omladinskom događaju u Strasburu sa delegacijom Srbije. Upoznali smo se sa mnogim organizacijama omladinskim, kako je evropskih, tako i romskih. Upoznali smo se sa organizacijom Ternipe. I tamo posle. Tako je. Organizacija koja se takođe bavi romskim pitanjima. Izuzetna mi je čast što smo se sa njim upoznali, učestvovali smo u njihovom performansu. Da kažem, igrali smo čoček ispred Evropskog parlamenta. U Strasburu. U Strasburu. Tako da to je nekako ostavio najveći utisak na mene. E kakva, izvini, to je kakva delegacija bila? Samo romska ili? Ne, i većinsko stanovništvo i nas nekoliko Roma je bilo uključeno u samu delegaciju. Odakle baš ti, odakle, koje je organizovao to? Ministarstvo. Koje je odavde? Ministarstvo? Ministarstvo omladine i sporta, tako je. A, bravo. Igrom slučaja... Ajde sad pričaj i kao autor, i kao neko koji je akter, a i kao novinar. Daj mi kompletnu informaciju. Pa kao, prijavila sam se na taj konkurs, igrom slučaja sam poznavala čoveka koji radi u ministarstvu, tako da... U početku je sve to bilo kao ide se, ne ide se, ide se, ne ide se, ali eto, na kraju smo ipak otišli, otišli smo ja i nas dvoje iz Pirota, ja i Miloš Manić, iz Niša još dvoje Roma, iz Kragujevca jedna Romkinja i iz Beograda taj jedan Rom, to je što se tiče nas. Što se tiče Roma, mogu da kažem da je ta linija krenula na osnovu jednog seminara, u stvari jednog programa NDI-a, gde tako su Romi prošli edukaciju za NDI trenere, Silvija je prošla taj trening i to su informacije sa te linije. Znači sad, da su to romski trenere. Ajde prevedemo NDI trenere, šta je to? Pa, Nacionalni demokratski institut je organizacija iz Vašingtona koja ima programe u cijeloj Evropi, pa tako imaju u Srbiji, imaju program i za Rome i raspisali su konkurs za te NDI trenere. Ja sam se prijavila, prihvatili su me, prošla sam njihov program i igrom slučaja smo svi učesnici, ne baš svi, trećina učesnika koji smo prisustvovali njihovim treninzima, otišli na to putovanje u Strasbourg. Dobro, ti govoriš engleski, koji čime služiš? Tako je, engleski, ali više mi je poslužio romski tamo i ponosim se time što znam romski i drago mi je što ljudi iz dijaspore, da kažem, znaju da govore romski i super smo se sporazumevali. Kad je to bilo, koliko ste dana bili? Bili smo zvanično 3 dana u Strasburu, ali smo još i zbog dugog putovanja odsedali u nekim drugim gradovima. To je bilo od 9. do 12. maja. Dobro, mi očekujemo sad neke slike da postavimo na portal, nešto vidimo. Ima puno slika. Obavezno, sutra ideš za Nišu, ali ajde gledaj tokom dana da nam pošalješ. Oću, da bi sutra postavili na portal. Da, dobili smo i zvanični sertifikat od Evropskog parlamenta da smo bili učesnici, pošto smo mi učestvovali na nekoliko radionica koje je organizovao Evropski parlament i stvarno sam prezadovoljna i izuzetno čast mi je bilo što sam eto, bio deo toga. Njih dve se osmehuju. Eto, to je neki put. Da. Polako, lagano, tako da ćete i vi jednog dana tamo, a Silvija možda negde u Ujedinjenoj naciji ili ne znam gde. Ali to je jako bitno, to, ta vera da se može napred, da menjamo svest, da smo svi zajedno, da smo svi isti, da nema razlike i da ćemo samo na takav način pomagati jedni drugima. Ovaj radio makar to propagira. Dragi gošće, hvala vam lepo, 7 minuta do 11 časa, kad ste došle, bile ste uplašene vas dvoje, nadam se da je sve prošlo dobro, je li tako? Jeste. Hvala puno, kad idete sutra u školu? Prva sam smena, ja. Prva smena. Ti? Ti isto. Silvija, ti kad putuješ, znaš? Ujutru, prva smena. Prva smena. Hvala vam lepo, 7 minuta do 11 časa, bila je ova priča o životu
naših gošće o životu mladih Roma pre svega, ali i priča o jednom projektu koji govori o nečemu što je velika opasnost ne samo našeg društva, već sveta sveukupno. Još jednom hvala i sve najbolje. Hvala.